Dragi prijatelji, poštovani gledaoci, pratite emisiju U zdravom telu, vaš vodič ka lepšem, zdravijem i srećnijem životu. Moji stručni saradnici potrudili su se da ove nedelje zajedno sa nama pripreme zanimljive priloge koji će vam svakako pomoći na vašem putu ka zdravijem i srećnijem životu. Ali imam i veliku čast i zadovoljstvo da vam najavim mog današnjeg gosta, Peđu Filipovića. Ja volim da kažem da je Peđa pre svega glumac jer volim da ga slušam kako recituje i kako čita poeziju. On je učitelj i kreator masaže. On je jedan student. Šta studira i čime se trenutno bavi i šta je aktualno u njegovom životu, pričat ću vam tokom ove nedelje i tokom ovih naših emisija. Da vam ne oduzimam previše vremena, ajmo zajedno da pogledamo šta smo to sve pripremili za ovo jutro, pa da što pre započnemo razgovor sa Peđom. I kao što smo u najavi emisije rekli, naš gost ovoga jutra, Peđa Filipović. Peđa, htjela bih da najavim sve što ti jesi, ali mi je jako teško zato što prosto se bojim da ću nešto da izostavim. Ajmo odmah na početku da te predstavimo. Dakle, ja volim da kažem da si glumac, to ja volim, to je moje intimno, zato što si imala prilike da te slušam više puta kako recituješ poeziju i kako čitaš neke divne odlomke iz knjiga i volim kako to radiš. Hvala. Naravno, ti si čovjek koji je mene masirao i izuzetno mi je to prijetno i neponovljivo iskustvo. I napravio si jednu grešku iz prostog razloga što ja sad kad kod koga god odem na masažu, to mi više ošte nije to. Nastavi dalje da se predstavljaš. Hvala ti puno. Pa, između ostalog sam i završio međunarodnu jogu pri Savezu joge Srbije i postao instruktor joge. Trenutno sam student kod doktorke Ljilje Klisić na telesnoj psihoterapiji. To su postdiplomske studije koje idu pri Radix institutu, traju 4 godine. Ja sam onako lepo krenuo da plivam, pa sad nadam se, u stvari siguran sam da ću i na toj pučini lepo da se snalazim. I svakako da sa aspekta mog posla ove godine obeležam 25 godina postojanja škole masaže, te sam onako stvarno srećan i zadovoljan i ponosan zajedno sa mojim studentima. I mislim da... Jeste, ima sigurno još nešto što smo zaboravili. Pričat ćemo o svim tim segmentima tvog života, zato što su svi vrlo interesantni i svih segmenta tvog profesionalnog života mogu gledalci mnogo da nauče. Ajmo da započnemo naše druženje danas pitanjem kako bi ti danas definisao zdravog čoveka, obzirom da si u jedinstvenoj prilici da se družiš sa ljudima koji imaju ozbiljni zdravstveni problemi i oni koji su potpuno zdravi i došli su malo da se opuste kod tebe. Pa evo, vremena su zaista onako specifične i ta definicija koju se učimo šta je zdravlje, možda se malo ovako pomera u vremenu u kome živimo prosto i u svim vibracijama koje do nas dolaze. S obzirom na to da je svakodnevnica puna stresa i da ona na svakog od nas, bez obzira kako god izgledamo, koliko godina da imamo i gde da živimo, ostavlja nekako svoje zapise, mislim da je najvažnije od svega toga imati tu jednu divnu sačuvanu pozitivnu nit u sebi, odnosno pozitivnu misao i biti mentalno usmeren na to da si zdrav i mentalno usmeren na to da ti imaš snage da prevaziđeš problem i ukoliko koji on postoji i da imaš svakako i potencijal u sebi da to možeš da ostvariš na pravi način. Naravno da biti danas zdrav ujedno znači realno razgovarati sa sobom zaista otvoreno, poznavati sebe, susresti se sa onim što se zove stres, prepoznati to da je tako, izbaciti ga iz sebe, ne zadržavati ga u sebi. Dakle, ako tugujem, ako nešto došlo do mene pa je strašno tugu proizvelo ili sam besan ili me učinilo nesigurnim, ja ću to pokazati, neću ga u sebi zadržavati jer to može dovede do niza problema dalje kada je moje zdravlje u pitanju. I trudit ću se zaista da prosto pozitivno uvek idem napred i stalno budem svestan toga, kao što je i Ivo Andrić pisao, i to će proći, da su to sve periodi i neki trenuci, neke situacije koje svakako moraju da prođu. S druge strane, mislim da za naše zdravlje, za to da smo harmonizovani, mnogo znači ljubav, ljubav koju esencijalno dobijemo u našoj porodici, među našim prijateljima, među našim saradnicima, ljubav sa kojom dišemo, sa kojom se razmenjujemo i na kraju krajeva stalno svest o tome da živimo sada i ovde i u ovom trenutku kao gosti na planeti Zemlji koji jednog trenutka kada budu prestali da budu gosti više u toj dimenziji neće biti ovde. Da, hvala ti puno Peđa na ovom divnom odgovoru. Ja ne znam šta da dodam, osim da ćemo se za koji minut ponovo vratiti u studiju. Vraćamo se u studio, nastavljamo druženje sa mojim dragim gostom, Peđom Filipovićem. Peđa,
masaža nekako nešto što je tebe u, ajde da kažem, ovom gradu obeležilo, ono po čemu te neki ljudi prepoznaju i dive se tvom radu. Da li je masaža dobar način da se isprazne baterije ili da se možda napune i čemu zapravo masaža iz tvog ugla sada kad sve o njoj znaš u osnovi služi? Ovako, masaža je stvarno jedan od čarobnih puteva da čovjek dođe do sebe. Ja mislim da u stvari sve tehnike koje se primenjuju kada je zdravlje u pitanju, ispred sebe imaju jednu krilaticu spoznaj samoga sebe. Da je to u stvari najosnovnije u suštini. Masaža je kraljica preventive i čak i, ne znam, kada razgovaram sa prijateljima i naravno sa svojim studentima, uvek kažem, ona je samo jedna niska prosto u ogrlici svih metoda i načina da se harmonizujemo, da se vratimo, da prosto sebe pozicioniramo na pravi način. Međutim, ono zbog čega ja zaista duboko verujem u masažu i živim je sve ove godine i živeće naravno do kraja i nikada tu veru neće izgubiti je da je ona u stvari put do središta duše. Da jedan terapeut kada je otvoren, kada je posvećen čoveku, kada voli čoveka i kada želi da mu pomogne, onda kroz tu masažu može da ubacuje sve one segmente koji su također jako važni za to da budemo u harmoniji, da se opustimo, odnosno da odradimo stres koji je apsolutno naš najveći neprijatelj. To su muzika, to su mirisi, to su određeni ukusi koji tu mogu da se primenjuju i naravno određene tehnike masaža. A sa druge strane, sve što živimo, sve o čemu razmišljamo, sve što nas negde tišti, sve se to manifestuje na telu. Masaža je samo jedan poseban put da preko tela i preko te jedne naše haljine, koja je opet posebna, drugojačija, kod svakog od nas specifična, dođemo do onih najtananijih sadržaja duše i da prosto na njima malo poradimo i da iz tela izbacimo ono što nas negde stopira, što nas usporava, što nas čini euforičnim, a s druge strane što nam daje hiperaktivnost ili u situacijama kada smo pak uspavani da treba malo da nas probudi. To sve zavisi od terapeuta i to je upravo ta lepota u masaži je što terapeutu daje prostora da se bavi tim posebnim, najlepšim, najuniverzalnijim principom koji se zove holistički princip. To znači nema šeme, nema programa po kome moraš, nego jednostavno treba da osjetiš čoveka, pa kad ga oslušneš, kad prosto čuješ muziku njegovog instrumenta, onda lagano počinješ da štimuješ da bi došlo do toga da on proizvede najlepši zvuk. Da, hvala ti puno i na ovom odgovoru i evo za kraj ovog našeg današnjeg druženja voljela bih, obzirom da imam retku privilegiju da razgovaram sa tobom i na kraju krajeva ti jesi glumac i neko u čijem ja glasu zaista uživam, da nekako odeviš ovu emisiju na tebi svojstven način, da odvedeš gledalce upravo do središta njihovih duša uz neki citat, rečenicu, deo knjige koji ti voliš. Evo jedan od mojih najumiljenijih zaista delova iz Besprte pesama Mike Antića i naravno poruka. I živi, ali sasvim. Ne grickaj kao miš dane. Široko žvaći vazduh. Prestiži i vetar i ptice. Jer svaka večnost je kratka. Divno. Hvala ti puno na gostovanju emisije U zdravom telu. Poštovani gledaoci, ja ne znam šta da dodam. Uživajte u ovim stihovima još malo i naravno budite sa nama i sutra ujutru, zato što ćemo i sutra razgovarati sa mojim dragim gostom. Dragi prijatelji, poštovani gledaoci, pratite emisiju U zdravom telu, vaš vodič ka lepšem, zdravijem i srećnijem životu. Mi nastavljamo naše druženje sa mojim dragim gostom Peđom Filipovićem, ali naravno tu su i naše stalne rubrike koje mi obično pripremamo utorkom. Tu je naša stalna rubrika Zdravost u kojoj ćete saznati neke važne stvari koje mogu pomoći na vašem putu pre svega ka zdravijem životu. A danas ćemo sa mojim gostom pričati o tome što nam može pomoći i ka zdravijem i ka srećnijem. Dakle, pre nego što započnemo razgovor sa Peđom Filipovićem, ajmo zajedno da pogledamo šta smo to zanimljivo pripremili za ovo jutro. I kao što smo u najavi emisije rekli, naš gost ovoga jutra, Peđa Filipović. Peđa, dobro jutro, dobrodošao u emisiju U zdravom telu. Utorak je dan kada se bavimo malo više onim temama iz oblasti medicine i zdravlja. I obično sa gostima utorkom pričam upravo o tim temama. Obzirom da si neko ko se potpuno upoznat sa anatomijom ljudskog organizma, upoznat naravno sa svojim telom, koliko veruješ u tu priču da se svaka fizička manifestacija bolesti prvo realizuje negdje na našim emocijama i negdje na nekom našem podsvesnom ili energetskom biću?
I da li si nekada imao neki zdravstveni problem i da li si im pronašao uzrok? Da, Milica, u pravu si, hvala na pozivu, zadovoljstvo mi je naravno odujutro gledalcima. U pravu si potpuno da se i fizičko manifestuje na mentalnom i na emotivnom i imamo tu kontraprosto jednu reakciju. Jako verujem u to, čak i to zastupam, odnosno to živim i to mi je primarno posao, a moja slaba tačka je, nećeš verovati, koža. I upravo zbog toga što je to ista latica kad smo se u organogenezi razvijali sa nervnim sistemom. Ja sam jedno neverovatno biće, mogu da blistam kada sam unutra sređen i kada je sve lepo, ali meni kad se iznerviram i kada imam neki problem, kad postanem nesiguran, kad uletim u nekako neke svoje situacije samoistraživanja, ne reaguje želudac, ne reaguje creva, nego mi reaguje koža. I onda se sav osvim budem u ovim godinama kao u pubertetu. Kaže, isto i ja. Eto, ali to je nevjerojatno koliko, ja, da, i onda se borim sa time i naravno da mi je onda potpuno jasno, neće nikakve kremice da mi pomažu niti gelovi, nego moram da krenem iznutra, da se vratim u ravnotežu, da povedem računa o svemu što je vezano za život prosto i za mene i onda se sve to popravlja. Da, potpuno istu situaciju imamo, pričat ćemo zajednički o ovom problemu, naravno ne možemo sad ovdje pred gledalcima, ali jedva čekam da se, da se ispričamo, da vidimo kako ćemo da pronađemo rešenje. Naravno, mi nastavljamo sa našom rubrikom Zdravost i posle toga se ponovo vraćamo u studiju da razgovaramo sa Peđom. Evo, nakon naše rubrike Zdravost, ponovo smo u studiju, razgovaramo sa mojim dragim gostom Peđom Filipovićem. Peđa, nastavljamo naše druženje utorkom i nastavljamo da pričamo i akcentujemo teme iz oblasti zdravlja. Ja volim da otkrijem vrata alternativne medicini kada je ova emisija u pitanju. Naravno, podržavam i jedno i drugo i to gledalci moji znaju. Da li si ti imao neke iskustva sa alternativnim vidima lečenja? Koliko su ti pomogli i gde je granica? Meni su upravo i alternativni načini lečenja zaista najviše pomogli. Ja moram da ti kažem da kada sam počeo da se osipam i da dobijem jedan postavljaj veliki problem sa visokim krvnim pritiskom, naravno na nervnoj bazi, a usput i onih hedonizam o kojem sam pričao, sam se malo obučio i tako dalje i su više sebi dozvolio. Onda sam dobio preporuku za čoveka zaista koga se kune pola Beograda, to je doktor Mančić, Soran Mančić. Odlazak kod njega je bio potpuno nestvaran stvarno od dijagnostike koje je radio, pa preko terapije koja je bila vezana za akupunkturu, ali isto tako vezana i za fitoterapiju sa čajevima koje sam dobio, koje sam kombinovao i koje sam svakoga dana pio, kao i određene recepture, odnosno preporuke na koji način da se hranim prema stanju mog tela. To je nekako kvantna medicina, odnosno prema stanju energetskog potencijala mojih meridijana. I moram ti priznati da je to jedno 2-3 mjeseca bila potpuna čarolija koliko sam se ravnotežio i vratio u jedan balans. Božanstveno je kada imaš biće za koga si siguran da će ti nepogrešivo reći i uputiti te o čemu da vodiš računa i na koji način prosto sebe da neguješ da bi bio zdravi, da bi bio ravnoteži sa svih aspekta koji su vezani za život. Da, blago tebi. Pričat ćemo još o tome. Naravno, sada slede naše strane rubrike. Vraćamo se u studio, završamo naše druženje za danas sa mojim gostom Peđom Filipovićem. Peđa, od tebe nekako ljudi uvek očekuju da im daš neki dobar i koristan savjet. Ti zaista deluješ kao jedna samouverena, sigurna, smirena osoba. Svi koji su imali tu privilegiju da sa tobom i privatno porazgovaraju, znaju da si zaista enciklopedija i čovjek koji jako mnogo zna. Šta sad kad sumiraš kompletno svoje iskustvo i lično i profesionalno, šta možeš da kažeš? Šta svaki čovjek zaista na dnevnom nivou može da učini za sebe i za svoje zdravlje? Nevezano od okruženja, porodice, države, profesije, radnog ambijenta. Šta svako zaista može da učini za sebe? Ovako, svako od nas bi trebalo u stvari da svakodnevno razgovara malo sa sobom. Ali otvoreno i iskreno da razgovara svako od nas sa sobom. Kako to izgleda u tvojom slučaju? Po mom slučaju znači da stanem ispod ogledala i razgovaram sa sobom. Šta radiš, Predraže? Zbog čega? Šta očekuješ od ovoga? Da li očekuješ od sebe ili od drugoga? Kakav ti je plan, Predraže? Šta ćeš da radiš ako, mislim, to ne uspe? Da li ćeš da padneš u depresiju i ponovo da izgubiš samopouzdanje ili ćeš da kreneš dalje? A sa druge strane, mislim da je jako važno da naučimo da dišemo. Pravilno da dišemo jer sa disanjem polazi sve i nažalost veliki deo nas ne diše. Kako uletimo u stanje ludila, u stanje stresa, tako počnemo da drugačije dišemo, to se opet manifestuje kompletno na ceo organizam. Da naučimo
to smo već napomenuli, ono što je meni strašno važno, a to je da naučimo da se osluškujemo, da komuniciramo, da razmenjujemo lepe vibracije, da pored toga što dajemo lepotu, naučimo da prepoznamo lepotu i uživamo u tome što primamo kao dar i od naših prijatelja, od porodice, naravno dar od samog Boga. Peđa, hvala ti puno što se odvojio vreme za druženje sa ekipom emisije Zdravom telu. Hvala ti puno što si tako divan. Hvala. Hvala ti što si nam dao tu privilegiju da uživamo danas i da mi ovaj posao zaista bude onako pesma. Ja imam tu retku čast da mogu u emisiji da ugostim ljudi koji su bolji od mene, kao što je ovo slučaj. Naravno, hvala i vama, poštovani gledalci, što nas pratite svih ovih godina. Hvala vam na ukazano poverenje i hvala što ćete i sutra ujutro biti sa nama. Dragi prijatelji, poštovani gledalci, pratite emisiju U zdravom telu, vaš vodič ka lepšem, zdravijem i srećnijem životu. Emisija koja je tu da vas čini srećnima, zdravima, vitalnima i raspoloženima. Upravo su tu i naši gosti da nas podrže u ovim našim idejama i da nam daju informaciju više koja će pomoći također na vašem putu ka zdravijem i srećnijem životu. I ovoga jutra sa nama je moj dragi prijatelj i saradnik Peđe Filipović, čovjek koga ste imali prilike da upoznate kroz emisiju Zdravom telu. Imali smo zajedno na serijal koji se zvao Putovanje duše, koji ćemo svakako obnoviti, ali ovo je bio dobar način da se podsjetimo na njega, na njegov rad, na njegove uspehe i na njegova dela. Pre nego što započnemo razgovor sa njim, hajmo zajedno da pogledamo šta smo to još zanimljivo pripremili za ovo jutro. I kao što smo u najavi emisije rekli, moj gost ovoga jutra, Peđa Filipović. Peđa, dobro jutro, dobrodošao u emisiju Zdravom telu. Dobro jutro, bolje vas našao. Kažu da su greške početak iskustva. Da li su te neke greške odvele upravo na pravi put? Pa jesu, upravo, znaš, ja mnogo volim svoje greške. I, znaš, volim zato što stalno u stvari podsjećam samog sebe da sam isto ljudsko biće koje ima pravo da pogreši, da nije savršeno. Prvo i osnovno što su me odvelo do toga da znam da kažem izvini ako ta greška povredi meni drago biće ili nekog poslovnog saradnika i na kraju krajeva da sebi kažem izvini. A sa druge strane, odvelo me na taj put što sebi ne dozvolim taj luksuz da ako se nađem u sličnoj situaciji, pa se setim kako sam se osjećao onda da ponovim istu stvar, nego onda menjam koncepciju priče, jel što ujedno znači vrlo bitan segment rada na sebi. I prosto mislim da u stvari svaka greška nam dobro dođe ili sve što se zove izazov, kako ja znam da zovem problem, je u stvari samo zadatak koji treba da rešimo. I eto, i to je također jedan segment zbog koga sam zahvalan univerzumu što nam ga upravo i daje u tom nekom obliku ili greške ili problema. Hvala ti, Peđi, na ovom odgovoru. Ja nešto i nisam ljubitelj grešaka, ali sada kad čovek upoznaje život, onda zapravo dođeš do toga da treba da porazmisliš i porazgovaraš sa malom licom i kažeš, ok, negde si ovo prizvala, ajmo da vidimo šta ćemo sada. Upravo. I sad nećemo da ponovimo istu grešku, nego ćemo da popravimo. Naravno. I evo nas ponovo u studiju, razgovaramo sa mojim dragim gostom, Peđom Filipovićem. Peđa, ja znam kad odem kod tebe na masažu da je to za mene posebna oaza mira, znam mnoge ljude kojima je to takođe. Zanimljivo je da prosto postavim pitanje, šta je tebi oaza mira? Ti si čovjek koji je napravio potpuno neki novi wellness u našoj zemlji, podigao si sve to na najviši mogući nivo, na to sam ti krajnje zahvalna, pre svega kao neko ko podržava tu celu priču. Baš me zanima, gde ti voliš da odlutaš kada hoćeš da se stvarno opustiš? Evo da ti kažem iskreno, kada hoću da se opustim i da možda malo ajde se izolujem od komunikacije, stavim sluške u uši i onda samo preko puta mog centra je reka, ode malo na Savu, pogledam ono pantere i sve teče, sve se menja, pogledam, otvratim malo reku kako teče i onda pustim da se i moja ćelija iščisti i izbaci ono što treba da odteče iz mene. A s druge strane, a što da ti ne kažem isto, pazi, u zdravom telu, zdrav duh, ja se najlepše opuštam i pobegnem sa društvom u neku dobru beogradsku kafanicu, gde je lepa muzika i gde se slavi život kroz onaj drugi način koji će se sutra iščistiti ako je bio malo masnjikav prethodne večeri, a često znam da meditiram i da u svojim mislima, kad želim da se opustim, odem tamo gde najviše volim, a to je uvala moga detinjstva na ostalu Braču.
Hvala ti, Peđi, na ovom odgovoru. Ja ću samo da se nadovežem na upravo u kafanu i to da nam Bog nije podelio sve ove ukuse u kojima treba da uživamo, ne bi nam to dao, verovatno, na jeziku, pa u tome ne bi ni mogli da uživamo, pošto nam je dao, valjda treba da ih koristimo. I da budemo umereni samo to. I da budemo umereni. Tako da ne treba čovjek ničega da se odriče i drago mi da pripadaš toj kategoriji. To je zdravo na Peđin i Medićin način. Vraćamo se za koji minut ponovo u studiju. Vraćamo se u studio i na moju žalost, a verujem i na vašu, završamo naše druženje ove nedelje sa mojim dragim gostom i prijateljem Peđom Filipovićem. Peđa, naravno, ja obožavam tebe i kao glumca, obožavam tvoj glas, obožavam način na koji čitaš poeziju. Znam da voliš Miku Antića više nego bilo ko na svetu, volim ga naravno i ja, ali niko sa tolikim žarom kao ti. Drago mi je da smo mu produžili život upravo kroz ovakve emisije, da postoje ljudi koji ga na taj način doživljavaju. Ja bih voljela da evo ovu emisiju i ovo naše druženje odjelimo sa nekim tvojim stihovima, odnosno njegovim koje ti voliš. Milice, hvala tebi na pozivu na ovom divnom druženju zaista i na poverenju koje si mi ukazala. Ja obožavam da se družim sa vama, to znaš ovako 7 godine. Hvala ti i hvala gledalcima koji su nas pustili u svoje domove i radne prostore svih ovih 5 dana. Mika Antić, dakle, ovo mogu da budu stvari moj life motiv kada je njegova poezija u pitanju. Na ovu zemlju sam došao sličan ljudima što na srcu nemaju ljusku. I sve bih menjao u grudima za jednu pesmu, toplu i ljudsku. U nebo sam se suno vratio, sa svima sam se vlažno ljubio. I kome treba nežnost vratio, i kome treba bol izgubio. Rebra plota, umoran sumrak za rukav vuku. A šta sam to imao od života? Nečiju kosu, nečiju ruku, jedno srce ustreptalo i 2-3 osmeha tiha i prosta. Vidjet ćeš, sve je to ponekad tako malo, a vidjet ćeš, sve je to ponekad sasvim dosta. Peđa, divno. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala ti puno i evo da završimo ovo naše druženje time, obzirom da si ti čovjek koji se bavi ljudskim telom. Ja mogu da kažem da možete u životu voleti i svoju profesiju, možete voleti u krajnjem slučaju Boga i univerzum, ali jedinu ljubav i toplinu vam može dati samo čovjek. Hvala ti. Hvala tebi, Peđa. Hvala vama, poštovani gledalci. Želim da se lepo odmorite za vreme vikenda i da naravno tako odmorni, raspoloženi i veseli. Budite sa nama i sledeće nedelje.